Ale no to ja sobie poslije toga na zamada Ali Palović. Sada se takvi tri, hvala lijepo. Kaže aplauz za sve ne bi mogao, ovo ne se ne radi svaki dan. Ovo ne može drugi. Bravo, Arno, ne mogu se ići za tebe. Ne ići s tobom na mogu. Ajde. Ne ići za tebe. Imamo jednu igru. Imamo nagradnu igru, da je 6 ljudi. Ubjeđivanje traje. Ajde, da je uhvati. Hvala vam. Dođemo napravo za igra da ga pozdravimo.